Generalno funkcioniš onako kako smo planirali. Znači, to je završeno i postavljanje rampi i aktiviranje postojećih rampi i prilagođavanje novom programu. Znači, ona parkiralište koja smo već navodili, njih 8, su stavljene u funkciju. Znači, ponovit će ona su u prepodnevnim satima od 7 do 14 otvorenog tipa da mogu ljudi koji dođu do centra da do 2 sata maksimalno koriste ovaj parking uz naplatu stanari celodnevno koriste u svoje stanarske karte. Imali smo tu par pojedinačnih zahteva, par nejasnoća i ja mislim da smo dobar deo tih, da tako kažem, problema rešili. Sagledavamo sve ove parkinge i ono što je uočeno da na pojedinim parkinzima, konkretno u parking iza okruga, ovaj koji je najveći sa 75 parking mesta, ima dovoljno mesta i da je uočeno da je u popodnevnim satima, kad je on samo za stanare, da tu ima dosta slobodnih mesta, pa ćemo već da vidimo da li ćemo tu nešto menjati. A generalno, kažem, nema nekih većih problema i mogu da kažem da smo zadovoljni da smo sproveli odluku onako kako smo i planirali.